Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 25. jul. Predsednik Aleksandar Vučić sastao se danas u predsedništvu sa Patrijarhom Srpskim Irinejom uz ocenu da je situacija na Kosovu i Metohiji svaki put kada se sretnu komplikovanija, ali da Srbiji ne preostaje ništa drugo osim da se bori. Predsednik je zahvalio Patrijarhu na tome što je crkva uvek uz svoj narod i državu. Evropski komesar za pristupne pregovore Johannes Hahn boravi danas i sutra u radnoj poseti Beogradu, gde će sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i premijerkom Anom Brnabić razgovarati o reformama u Srbiji i situaciji u regionu. Johannes Hahn u dvodnevnu posetu Beogradu dolazi popodne direktno iz jednodnevne posete Skoplju. Po dolasku komesar Hahn se sastaje sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, a očekuje se da će dijalog Beograda i Prištine biti jedna od tema razgovora dva zvaničnika. Ministri unutrašnjih poslova Srbije i Bugarske, Nebojša Stefanović i Mladen Marinov, potpisali su u Beogradu sporazum o saradnji u oblasti vanrednih situacija koji će doprineti efikasnijem i bržem reagovanju u slučaju elementarnih nepogoda, posebno u pograničnim oblastima. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizovao je još jednu u nizu dobrovoljnih akcija davalaštva krvi u Staroj Pazovi. S obzirom na to da je leto, kada je davalaca manje nego obično, organizatori su zadovoljni odzivom humanih građana. Dobrovoljno davanje krvi sa ciljem spasavanja ljudskih života human je čin i zasniva se na principima dobrovoljnost, anonimnost, neplaćenost i solidarnost, jer dati krv znači pokloniti život. Na akcija dobrovoljnog davanja krvi bila je organizovana danas ispred zgrade opštine Stara Pazova u transfuziomobilu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Sledeća akcija u Staroj Pazovi biće krajem avgusta. Kupališna sezona na kompleksu pazovačkih bazena je u punom jeku. Odnedavno posetioci osim u vodenim sadržajima mogu uživati i u kvalitetnim knjigama koje preporučuje Narodna biblioteka Dositej Obradović. Biblioteka na bazenu je u potpunosti besplatna i mogu je koristiti svi posetioci. Jedini uslov je da se knjiga po završetku dana vrati na policu. Također čitaoci ukoliko imaju kod kuće viška knjiga mogu ih priložiti u bibliotečki kutak na bazenu kao poklon biblioteci. Smena turista, veliki broj vozila koji prolaze kroz našu zemlju i danas utiču na pojačan intenzitet saobraćaja na gotovo svim putnim pravcima, pa Automoto Savez Srbije savjetuje vozačima da, iako su vremenski uslovi idealni za sve učesnike u saobraćaju, brzinu kretanja prilagode uslovima. Prema poslednjim informacijama Puteva Srbije, na naplatnim stanicama nema zadržavanja. Iz Uprave gradične policije informacija da se na putničkim terminalima čeka do sat i po. Sutra pretežno sunčano i toplo sa dnevnom temperaturom do 33 stepeni Celzijusa. Uveče i noću na zapadu očekuje se na oblačenje s pljuskovima i grmljavinom. Za današnje vesti toliko. Vama hvala na pažnji.